Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. I vi koji imate brkove preme. Upozoravamo, žalimo se, prigovaramo, protestujemo, rezultata još nema. Divlje deponije svuda su oko nas. I ko to više može da gleda? Nemamo sistemsko rešenje, imamo samo pojedince. I evo ovaj čovjek se bori. I ovaj čovjek se trudi. A bori se i on. Na svoj način, sa idejom, kreativno, fizički, zahtevno. Na kraju rezultat je vidljiva, jasna poruka. Ne bacaj, razdvajaj, odlaži, recikliraj. I nećemo divlje deponije. Otpad, smeće, decenijske naslage, gomile, brda, otvorene, rasute deponije na sve strane. Tako izgleda slika naše ekološke stvarnosti. I godinama okrećemo glavu od problema. Savest stanovnika Srbije nije na takvom nivou da sami možemo da rešimo ovaj problem. Mi godinama čekamo da država to reši. Prvo, da nas natera da ne bacamo, pa da uvede razvrstavajuće kante, i da se tu selektivno odlaže plastika, staklo, papir i tako dalje. I da se, naravno, nesavesni ozbiljno kazne. Rešiti problem otpada, smeća i nesanitarnih deponija na nacionalnom nivou trajaće još godinama. Ja dolazim u Bečej. Kao i u drugim gradovima, i ovdje postoji komunalna služba koja brine o odnošenju kućnog otpada do deponija. Ova konkretno deponija ima status nesanitarne. To treba da znači da je to samo odlaganje pod vedrim nebom. Samo na sreću grada Bečeja, ova deponija i nije tako nesanitarna. Sve zahvaljujući ljudima koji ovdje upravljaju. I to ide posle na traku, radnici razdvajaju. Zoltan Feješ je direktor komunalnog preduzeća Potisje. Oni su zaduženi da odnose, sakupljaju i zbrinjavaju kućni otpad ili ti smeće. Sve u opštini Bečej. Ovo jeste brdo od smeća, ali je ipak pod kontrolom. Ovde nema dima, nema kesa unaokolo i deponija je pokrivena kamerama. Direktor je o svemu vodio računa. A on je savestan, vredan i nezadovoljan. Da, on je nezadovoljan, a to je dobar znak. Nisam, pa zašto može još bolje? Prvo da vam pokažem infrastrukturu, šta smo napravili za naše radnike da imaju. Tu imaju trpezariju, ovdje, ovo je muški WC, ali ne samo WC na deponiju, nego imaju kupatilo. Znači imaju tuš i muško, i žensko, i imaju... Znači brinete o sebi. Koliko imate ljudi? 40 zaposlenih. Opa, lepo. I kakve su im svi plate? Svi su prijavljeni. Za bečejske prilike pristojne plate. Evo sad da vam pokažemo, recimo ovo je naša portirnica. Evo, uđite unutra da vidite. Svako vozilo, svaka osoba koja uđe ovdje na ovu deponiju mora da bude evidentirana.
Svo smeće mora da bude evidentirano. Portir svako vozilo koje uđe slika smeće. I stavlja se na računar i sve se upisuje. A on tu na kameri može da kontroliše, da pregleda 20 kamera. Imamo visoke rezolucije i jednu kružnu kameru na vrhu deponije koja se pokreće. Pa čekajte, on vam je onda ključni čovjek ovdje? A, ni on jedini, ima ih četvoro. Kako se zove ovaj gospodin? Gospodin je Radulović. Da, i sad ga mi ometamo, čovjek piše. Nemojte da pogrešite neki broj tamo. U 2018. godine smo počeli sa primarnom selekcijom da sakupljamo od građana ambalažni otpad. To je znači PET, karton, papir, limenke, staklo. Dobro, koliko imate? Ste pokrili grad ovim kontejnerima? Grad smo pokrili, imamo 800 kontejnera, ne grad Bečej, nego cela opština Bečej. I otprilike na 10 domaćinstava dođe jedan kontejner. Najdalje od kuće je kontejner ljudima udaljen 50 metara. 99,9% stanovništva je pokriveno sa kontejnerima za sekundarne sirovine. 99% stanovništva opštine Bečej je pokriveno sa sakupljanjem otpada. Jednom nedeljno od svih odnosimo otpad. Ono što sam ja navikao da vidim, da? Kada dođem na neku deponiju, da? Ovog tipa, a to je da na sve strane lete koje kakve kese, artija... Nema toga, jer mi donosimo zemlju i prekrivamo našu deponiju. Znači, što se donese smeće se prekriva. Drugo, naša služba, radnici, portiri posle podne kad završe, kad više ne donose ljudi ovde smeće, moraju da prođu po okolini, da pokupe sve ako vetar nešto raznese. E sad vidimo ovde neku selekciju. Da, neko selekcionisanje, odnosno separatisanje. Kako znači, taj sav ambalažni otpad što vi ubacite u te žute kontejnere, kad to dođe ovako đuture, onda tu naši radnici to razdvajaju. Mi smo sa štapom i kanapom napravili trake da pomognemo da to ide brže i ovo posle ide u presu. Radnici preduzeća ručno odvajaju smeće koje stigne u džakovima. Plastiku, limenke, staklo, evo tu je. I sve ovo sad ide u drugu prostoriju na presovanje. Sad nam je već mali kapacitet presa, jer kada smo mi to počeli da radimo, nismo procenjivali da će toliko biti. Recimo ove godine kalendarske 2022. u prva tri meseca nama se duplirao, kako smo te kontejnere podelili, za 100% više imamo ambalažnog otpada. To je dobro. Nije na ulici ostalo? Pa nije na ulici ostalo. Problem je to što mi ne možemo sav ambalažni otpad da plasiramo i nema ko da preuzme sve. Ko preuzima zapravo sve ovo što ste vi selekcionisali? Recikleri. Sad ima smo... Tu i tamo, a? Tu i tamo. Ima. Nešto fali. Imamo problem sa tetrapakom, neće da preuzme i to je ambalažni otpad. Od hemije našli smo sad sa Kinezima i žitišta. Tražimo kome sve da plasiramo. Ovi ljudi rade savjesno, to se vidi. Ali daleko je to od onoga što je već normalna praksa u zemljama Evropske unije. Tamo se većina otpada reciklira, a ostalo spali i pretvori u pepeo. Kakva je onda budućnost ove deponije? Nećemo valjda doveka gledati brda od smeća, svega i svačega. Sad da obnavljamo, imamo projekat, Institut Kirilo Savić nam je napravio, da ćemo je zatvoriti, prekriti sa zemljom, biti trava na njoj, dok se ne reši šta će dalje biti s njom. A sam ovaj otpad gde ide? Sam ambalažni otpad će i dalje ići recikliranje. A komunalni otpad što ne budemo razdvojili, iće na našu transfer stanicu. Ta što ovde preko puta deponije ili možda na nekoj drugoj lokaciji koju odredi opština. Već smo napravili idejni projekat. Napravili smo elaborat da ćemo posebno sakupljati biorazgradljive otpade. Već su stigli prvi kontejneri za to. Treba nam 1200 kontejnera da podelimo stanovništvu gde će ljudi stavljati kompletno baštenski otpad i biorazgradljivi otpad ubacivati u to i to ćemo staviti na kompostilište. To sve meni deluje da se konačno neke stvari ipak pomeraju s mesta, ali mi se čini. Pa možda vam se i čini, možda smo mi ovde neki pioniri koji to zapravo hoće da urade. Mimo toga ćemo napraviti na toj transfer stanici, ne samo kompostilište, nego će biti i prerada građevinskog šuta. Ako ne možemo da ga plasiramo na tržište, poklonit ćemo ga lokalnoj samoupravi pa će se nasipati. Biće korisno recimo za poljske puteve između njiva, da traktori ne izbacuju. Kompost ćemo moći plasirati poljoprivrednicima,
komunalnom preduzeću za vetrozaštitne pojaseve. Dobro, ako je to i kod drugih, ali obići ćemo još deponije, ako i oni imaju bar neku, što kažu, viziju šta će dalje u svom životu raditi, neće valjda celog života da gledamo. Ne, mi ćemo to sigurno uraditi. Samo pitanje da li ćemo stići do kraja ove godine da uradimo ili ćemo to u prvih šest meseci sledeće godine uraditi. Uradit ćemo sigurno. Da li ste vi jedno ostrvo, kao vi i vaši zaposleni, koje funkcioniše po svojoj nekoj viziji ili postoji neka podrška od ozgo, što kažu ljudi? Pa postoji podrška i od ozgo. Daleko je od one koja bi trebala da postoji. A zašto ne? Pa evo da vam kažem vrlo prosto. Recimo, mi smo sakupili ovo staklo. Vidite tu flaše koje se bacaju. One bi ceo život, ne znam koliko, stotina, hiljada godina bi tunule. Mi za to staklo dobijemo, kad predamo operateru, dobijemo 50 para za kilo. I dobijemo podsticaja 6 dinara. Znate koliko nas košta to da sakupimo? Kroz plate, kroz gorivo, sve šta. Nas košta to 14 dinara. Mi smo u startu tu u minusu. E sad ne idem vam pričam koliko nas košta ambalažni otpad. A otprilike smo u minusu oko 1 milion dinara mesečno. Je li neko to može da nam doknadi? Pa, hoće opština da... Neće niko. Mogu bi, ali neće. Imaju svi podatke o tome. Znači, o tome imaju podatke i naši operateri, i imaju i u lokalnoj samoupravi, jer vide naše godišnje planove, izveštaje koje dostavljamo, vide to verovatno i u pokrajinskom sekretarijatu i tako dalje. E sad je opet pitanje, šta je važnije kad oni nama postaje pitanje? Šta je važnije da napravimo kanalizaciju, da napravimo ljudima vodu koji nemaju vodu ili da regulišemo ovo? Prioriteti. Prioriteti. I sad, mi smo jedni od retkih koji ovo radi. To postoji zakonska obaveza. I mi to radimo zapravo na celoj teritoriji opštine Bečej. A da ne radimo, ne bi bili kažnjeni. Neko bi bili... Ne bi bili kažnjeni i imali bi veću dobit na kraju godine. Priča o ekologiji u našoj zemlji puna je iracionalnih momenata. Ekologija nikako da se izdigne na listi zadataka koje treba da sprovede država. Ekologija još uvek čeka na red, a mi se umeđu vremenu trujemo. Velimir Cvejanov, on je ekolog u ovom preduzeću. Malo je netipično da upravo sa ovog mesta kreću ideje podizanja svesti stanovništva Bečeja, pogotovo onih mlađih. Mi kukamo danas što su nam deponije kakve jesu, što nema kolektora u Maltene uopšte, što ljudi uopšte nemaju disciplinu, nemaju ni savest, kukamo na sve i svašta. Pa se bunimo protiv rudnika, bunimo se protiv lošeg vazduha i tako dalje. Izgleda da smo propustili nešto da uradimo mnogo ranije, a to je edukacija dece. I očigledno da na tim nivoima nije svako svestan šta se dešava sa otpadom. Jel vi nešto radite po tom pitanju ovde? Mi radimo i to radimo i sistematski i radimo temeljno. Koliko je u našoj moći. Trudimo se da naš rad na edukaciji dece prilagodimo njihovom uzrastu i da to radimo kroz medije koje oni koriste, koje oni razumeju i koje preferiraju. Konkretno, krenuli smo prvo, što je ipak nezaobilazno, još pre 3-4 godine, sa obilaskom svih školskih ustanova i predškolskih. Dakle, gde su im držana predavanja, gde smo delili flajere i tako dalje. Da bismo na kraju stigli do toga da uradimo namenski pozorišnu predstavu za decu, Đubreta reko star. Predstava je namenski napisana u svrhu edukacije, a glumci su deca uzrasta od 5. do 8. razreda osnovne škole. Deca, znači mali glumci, su i posle predstave nastavili sa akcijama medijskog skretanja pažnje na odlaganje kućnog otpada. Oni sada kreiraju video poruke sa ekološkim porukama za društvene mreže. Ali sad je moje glavno pitanje, ko to treba da radi? Vi ovde sa deponije? Mi to radimo zato što to treba raditi. Naravno da treba da radi neko drugi. Naravno da sve ono što mi radimo, a što je i napredno ispred našeg vremena, ispred prosečne situacije u našoj zemlji, trebalo bi da je sistemski sređeno, uređeno, nažalost nije. Pa deca nemaju
Da li uopšte imaju bilo kakav čas ekologije kao redovnu nastavu, kao nešto vezano za program? Oni se očešću o to kroz biologiju, recimo, ostavlja se na savest, recimo, profesorima, nastavnicima, koji dešava se na svoju ruku i dovedu decu i ovde, pa im pokažu, pa im ispričamo i oni i mi. Međutim, to je više incident nego redovna praksa, nažalost. Dolazi su ovde kod nas iz škola. Da vide. Da vide. Ali to bi trebalo biti redovna nastava, obavezna nastava. To bi trebalo da bude ovde kod nas. Da dođe da vidi. Par puta došli autobusom, dve, tri škole su doveli. Za sve ovo vreme. Za svo ovo vreme bilo je 60 dece ili 80 dece koji su došli da vide. Ništa. Ali mi forsiramo i molimo ih da dođu da im pokažemo zašto to, kako to izgleda. To je vama ostavljeno, na što kažete, vama na savez da se bavite edukacijom djece, umjesto, a vi se bavite ovim stvarima, umjesto da se to pojavi neka, kako bih rekao, da budu redovno pravilno školsko programa, brate, da uđe u program, ne. Nastavni program. Znači, ekologija nije predmet u školama, od osnovne pa i na samom fakultetu i kao ispitni predmet. Za sada niko ne radi na edukaciji, a svi pokušaji su na nivou čistog i retkog entuzijazma. Jedan od onih koga ekološka nepismenost u našoj sredini i te kako boli je i arhitekta i umetnik Andrej Josifovski, poznati kao pijanista. On to iskazuje na svoj način. To može da bude kontejner, može mural, figura ili portret. Ili kao ovoga puta originalni portret, lik sastavljen od 4000 upotrebljenih plastičnih flaša. On je jednu po jednu flašu povezivao u celinu, u liku je plutao kasnije rekom Savom. Poruka je toliko jasna i upečatljiva, ne bacaj, nego recikliraj. I pijanista je sada ponovo u akciji. Na ovoj deponiji u Bečeju pojavit će se džinovska figura. Da ostane ovako zub i da onda krene krug. Pijanista je mesecima radio na pripremi metalne konstrukcije. Ona je visoka 8 metara, a sada je pokrivena kartonom koji je recikliran. Lego kocke prepoznaju deca širom sveta, a od Lego kockica je takozvani čikica. Pijanista je došao na ideju da napravi čikicu, ali u džinovskoj veličini. Tako da će biti primetan iz daljine. Da to vide i najmlađi. To je poruka. Figura ogromnih dimenzija nije mogla da se dopremi i formira bez šlepera i krana. A mnogi su hteli da učestvuju u ovom projektu. Pre svega ljudi od struke i firme koje se bave recikliranjem, pa do samih operativaca, evo sada na terenu. Među njima prvi, Željko Zorić, bravar. On je sklopio zamišljenu konstrukciju. Značajna je i podrška statičara, doktora Miodraga Grbića. Tu je i mašinski inženjer Ivan Mitić. Da samo ovo zarotiramo tamo na... E, ali gledaj, vas dvojica ovamo, Željko. Željko, je li ova gurtna može da drži ovu težinu? Drži tonu i 200. Okej. Fali 5 mm. Zato se zakopalo ovdje u zemlji. O, polako. Stani. Gore ti kači kod Ivana, gore. Stani. Stani, vrati, prvi šraf, jel možeš da pogodiš dole? Mimi, gde ti je desna ruka?
Ajde taj šav da pogodimo. Velika konstrukcija, a ovoliki su otvori gde treba da prođe šaf. I, a drugog načina i druga metoda ne postoji. I zato će ovo da traje. Bravo. Ode kamion. Hajde kamion, kamion, ej. Aj prvo ovo još da stavimo dole. Zapati, komići, bolje da stoji na zemlji. Ja idem s ove strane. Da. Jak vetar ometao je tim, pa je postavljanje čikice trajalo više sati. Hoće mora grejderom da ga, da ga vadi. Željko, moraš da držiš to moćno sad ako krene ovamo, zbog vetra. Ne, ne, nije lego ovamo. Ovaj šrab. Lagano dole. Pazi, beži još tog štika. Samo reći njemu lagano dole. Lagano dole. Svaka čast, ej! Poslednji šraf zategnut je kasno posle podne, tačno pre prvog sumraka. Zadovoljan? Jes. Se valjda vidi ili sam izmučen. Dobro, umorio se jesi, ali onako kako si zamislio? Da. Jako sam zadovoljan. Stvarili smo moj san o jednogodišnji. Dobro, šta je poenta, šta je cilj, šta nameravamo da kažemo, šta smo naumili sa ovim? Ovo je figura koja je neodoljivo podseća na Lego čikicu, koju svi znamo i poznajemo iz detinjstva i igranja. Ima jedan podatak koji sam ja studirajući arhitekturu saznao, to je da je to napravio jedan danski stolar te kocke. I zapravo Lego znači leg dart, lepo se igre. I sad u stvari da ne bude da smo ukrali od njih nešto, inspiracija je bio taj Lego čikica, a ovo je zapravo eko projekat naša, ta figura koja je korišćena kao simbol dečije igre, odnosno da stavimo do znanja da ovakve stvari, da promjena u ovim stvarima, u edukaciji za ono za što se ti najviše verovatno zalažeš na ovim prostorima, a ja pokušavam da te pratim, a to je priroda, ekologija, ono bez čega ne možemo, ono čemu moramo da se vratimo na kraju jer smo odatle i počeli, da je od najmlađih nogu ta edukacija, od, da ne kažem, preškolskih ustanova bitna, jer se tad menja svest, tada se menjaju stvari, a ne da edukuješ nekoga od 20-30 godina ili sa još više, da sad ne pominjam. U samom slučaju, ta veza te dečije igre i edukacije kroz igru i posvećenost najmlađima, u krajnjem slučaju, to je ono zbog čega ja radim na fakultetu kao docent, i to je nešto zato što ja mislim da promjena svesti, ok, to su malo stariji ljudi, studenti, ali opet mladi da mogu da menjaju svest i da menjaju ovaj svet. Poenta je da ovaj čikica će imati tri odela. Ovo prvo je reciklirani karton, izgleda tako kako izgleda. I opet ta edukacija toga da treba ponovno koristiti materijale, da ne treba stvarati ovaj otpad koji je svuda oko nas. Onda čikica ide u plastiku. I na kraju ide u sekundarne sirovine, ono što me, ne mogu da kažem šta me najviše boli, jer me sve jednako boli, ali to je ono kada ljudi uzmu frižider ili bojler pa izvrću u šumu, jer tu je kao neće niko da vidi kak ima veze. Tako da čikica završava svoj život
obučen u tu sekundarnu sirovinu, u veš mašine, bojlere i sve ostalo. Vidjet ćemo gde ćemo ga staviti kao skulpturu, ali da tu će biti dopominje i naravno ima podignutu pesnicu, jer to je ta borba u kojoj ti ni ja nećemo odustati do kraja života. Ovo je samo opomena da je to problem koji se rešava edukacijom od malih nogu. Dok se država ozbiljnije ne umeša u ovaj problem odlaganja smeća, ostajemo lideri u regionu. Lideri divljih i nesanitarnih deponija, otpadnih voda i zagađenog vazduha. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.